Dobar dan, počinje emisija Hoću da znam, moje ime je Milan Stojanović. Nekada je bilo potpuno uobičajeno da do 30. i 35. godine obavezno znamo bar jedan strani jezik. Danas su, čini mi se, i motivi za učenje jezika nešto drugačiji. Naime, većina, naročito mladih ljudi, bi da ode u inostranstvo misleći da može da ovlada jezikom za par meseci, pola godine. Stručnici kažu da to nije moguće. Koji su jezici trenutno u Nišu onako najpopularniji? Jedan od njih je svakako norveški, ali u deficitu smo i sa profesorima nemačkog, jer na Filozofskom fakultetu još uvek nije akreditovana studijska grupa za nemački. Ali više o svemu ovome sa profesoricom španskog jezika Miljanom Petrović. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli u Hoću da znam. Pomama je ovih dana, čini mi se, za norveškim jezikom. Zbog čega je to tako? Pretpostavljamo da je zbog toga što tamo nude poslove. Da, što se tiče norveškog i nemačkog isto, veliko interesovanje. Da, upravo zbog toga. Mladi ljudi, ne samo mladi, i ljudi srednjih godina isto, znači u potrazi za boljim životom. Jel' tako? Odlaze i prvenstveno mi je potrebno da znaju jezik. Znači, prvi od uslova koji, jel' tako, vlada norveške i nemačke traži od naših, da kažem, ljudi iz Srbije, je da znaju jezik, da imaju određeni nivo poznavanja tog jezika i zbog toga je, da kažem, najviše potražnja za norveškim i nemačkim jezikom, jer iz potrebe ljudi... Ali šta je sa, rekli ste mi i vi i vaša partnerka u pripremi za emisiju, mnogi bi onako da instant nauče jezik i da je to najveći problem i da vi prosto ne možete da objasnite ljudima koji dođu i kažu za godinu dana bi da idu recimo u Norvešku ili Austriju, Nemačku, pa bi da ovladaju jezikom. Šta im savjetujete? Pa, znate kako, znači oni misle da mogu, da može jezik preko noći da se nauči ili eventualno za mesec, dva i to. Ja im kažem, eto, zamislite jezik, znanje jezika kao kuću. Znači, prvi nivo vam je temelj. Ostali nivoji su zidovi, krov i tako dalje. Ne možete vi odmah kuću da gradite krov na kući. Znači, jednostavno, prvenstveno temelj, pa zidovi, znači to je sve to znanje koje se upotpunjuje iz kursa, jel tako? Negde znamo da prosto i engleski jezik najčešće se uči u školama. Se uči prosto od trećeg sada već razreda pa do fakulteta i opet ga ne znamo baš. Da, znači kontinuirano obnavljanje i dopunjavanje tog znanja je najbolji način da se, da kažem, jezik potpuno nauči to, ali u suštini, kažem, za 2-3 mjeseca je prosto nemoguće. Znači, da kažem, da bi se postiglo dobro vladanje jednim jezikom, 2-3 godine otprilike, za najosnovniju, ne najosnovniju konverzaciju, nego za konverzaciju koja je potrebna u inostranstvu. Znači, ako se to nauči onako, što bi kod nas rekli, s brda s dola, otprilike, znači to uopšte nije, ili ako postoji neka, da kažem, potreba i neka, eto, jednostavno, da oni moraju da nauče, i otprilike tako da preko noći, jednostavno to neće uroditi plodom. Da, ali postoji potreban nivo znanja koji je prosto neophodan da biste, recimo, uopšte mogli da konkurišete za posao u Norveškoj. Pričat ćemo na tom primjeru, ćemo govoriti, zato što je trenutno najinteresantnija Norveška za naše, pa i starije, ne samo mlade ljude. Koji je to nivo znanja? Koliko ovde ranije moramo da upišemo kurs, recimo, norveškog. Vi ga imate također kod vas. Koliko ranije moramo da upišemo taj kurs da bismo prosto dostigli taj nivo znanja koji nam je neophodan u Norveškoj da bismo mogli da konkurišemo za posao? Pa znate kako, zavisi od ovog jezika. Znači, pojedini jezici moraju da se dele. Naprimjer, početni nivo i drugi jezici jednostavno jedan. Dobro, ali za norveški konkretno neka... Da, norveški je otprilike tako 2 godine, manje više, ali jednostavno da bi se dobro ovladalo jezikom, da bi se to vežbalo, da bi se znanje upotpunilo, jer jednostavno ako se samo pretrči, ništa neće. Znači, kandidati ništa ne dobijaju time. Tako da, otprilike tako, ali to isto zavisi od, kažem, od osobe. Znači, neki ljudi lakše usvajaju jezik. Dobro, individualna stvar, neko će usvojiti za godinu, neko za godinu i pol. Ali prosto ne može za 6 meseci. Da, ne može, ne. Znači, može nešto najosnovnije, ali to što se brže usvoji, brže se zaboravi. Konverzacija je jako bitna. Mnogi se žale koji uče norveški, imam brojne prijatelje koji se negde spremaju, pa zbog toga mi je ova tema i pala na pamet, kažu da, recimo,
mnogo im je teško, nepoznate reči, jezik sa kojim se mi inače ne susrećemo jer nemamo priliku. Koliko je konverzacija bitna i šta savjetujete tim ljudima? Gledaju norveške filmove, šta znači? Da, konverzacija je vrlo bitna. U današnje vreme dobro je to što postoje internet i ove društvene mreže gde oni mogu da komuniciraju sa ljudima iz Norveške ili iz drugih zemalja. Tako da, eto, taj početni nivo je, kažem, taj temelj. U toku tog početnog nivoa, znači, ljudi stiču uvid u to šta će učiti i tako dalje, vokabular najosnovniji, dok kasnije, na kasnijim nivoima, oni onako mogu da vežbaju i preko Skype-a, preko Facebooka. Tako, znači, to je mnogo dobro, te društvene mreže koje su danas zastupljene, da ljudi, eto, jednostavno pronađu, postoje ljudi koji bi želili da pomognu ili iz drugih zemalja koji isto uče norveški. Prvo, prosto ste u nekoj komunikaciji pa možete. Da, ali konverzacija je vrlo, vrlo bitna, ne samo za norveški, za sve strane jezike, jer jednostavno jezik je konverzacija. Vi radite u jednoj školi, nećemo naravno reći naziv, ne bi bilo korektno prema drugima. Koji ljudi dolaze kod vas? Ko je to neki profil, neka opšta karakteristika? Pretpostavljam, imate i decu, ili tako? Da, da. Ali imate i odrasle. U kom procentu su ti odrasli i šta oni vama kažu zašto su došli da uče taj jezik? Pa, zavisi od jezika, znate. Znači, što tiče nekih jezika koji su nam potrebni sada, znači, to je iz potrebe. Jednostavno, idemo van, potrebi za boljim životom i tako dalje. Koji je tu jezik najaktuelniji? Pa, tu su norveški, nemački, otprilike tako, eventualno engleski, jer dosta mladih ide preko onog programa Work and Travel. U Ameriku? Da. Da. Što tiče španskom konkretno, kandidati dolaze iz ljubavi prema španskom jeziku. Većina kaže to je zbog latinosapunice, ali nije latinosapunice, su eto sad malo onako, nisu toliko popularne kao turske, ali jednostavno što se tiče španskog dolaze, da kažem, od 7 do 77. I to je sve... A zašto naši ljudi vole španski? Sad digresija nevezana za ovo. Pa, otprilike zato što su oni onako slični kao mi, veseli su, jezik mi je onako pevljiv, tako da dosta ljudi se onako poistoveti sa njima. Jednostavno smo sličnog karaktera. I temperamenta. Muzika isto, španski filmovi, Almodovar i tako dalje. Da, španski nam je negde dostupan. Imamo i špansku kinematografiju koja je kod nas prilično ovako cenjena i ima je na televizijama dostupna. Ali šta ćemo recimo sa norveškim? Eto, to je problem. Ja sam skoro pričala sa profesorom norveškog. On kaže da je dosta dobro da se gledaju norveški filmovi. Jednostavno, treba ljudi da se zainteresuju. To postoji, naravno. Naravno, da biste naučili jezik, pretpostavljam da negde treba da prepoznate i neku psihologiju, ajde da kažem, tog naroda, mentalitet, običaje, narav, da bismo mogli da uđemo u fazu. Da, znači, kultura je sastavni deo, mislim, jezik je sastavni deo kulture, tako da jeste. Znači, mentalitet, sve oni su dosta različiti. Naprimjer, u Norveškoj ljudi su dosta različiti od nas i od Španaca, tako da to treba sve sagledati. Naprimjer, Norvežani pričaju onako sporije, prave duge pauze između reči, dok, naprimjer, mi, eventualno, Španci, onako brzo pričaju. Tako da to isto treba da ljudi imaju obzira što se tiče toga, da jednostavno jezik usvoje na pravi način. Znači, jezik, vokabular, način govora, ponašanje, kulturu, sve to. Dobro, pričamo već i o norveškom, to nam je negde neposredan povod. Postoje profesori norveškog u Nišu, ali ih ima jako malo. I velike potražnje za njima. Pričat ćemo i o profesorima nemačkog i španskog, naravno. Kako ih naći, kako ste vi uspeli prosto da stupite u kontakt sa nekim od njih i prosto kolika je trenutno ta navalica, da kažem, da li se meri u desetinama polaznika ili kako to ide u našem? Pa znate kako, u suštini profesori nemačkog, da, mislim, nema ih dovoljno kao i norveškog, odnosno i nemačkog, ali jednostavno to tada, mislim, u tom dobu kad su se birale studije i jezici koji bi se studirali, nije bilo toliko popularno. Norveški je postao popularan za učenje preko noći, da kažemo. Bukvalno zbog tih konkursa za radna mesta. Upravo. Tako da niko nije znao. Jednostavno, norveški su tada upisivali ljudi isto iz ljubavi prema tom jeziku, dok bi sada, na primjer, ljudi upisali zato što znaju da ih čeka dobar posao. Koliko ih ima u Nišu? Neka vaša procena, ako možete da nam date
četvoro, petoro možda u vrh glave otprilike. Profesora. Da, profesora. Školovanih, naravno. Da, koji, eto, da kažem, imaju sada dosta posla. Jednostavno rade dve ili više škola, tako da isto je reč i o nemačkom, tako znači, otprilike. Ono što je glavni problem, čini mi se, kada želimo da učimo konkretno u ovom periodu norveški, nemački, nedostatak profesora, to stoji. Ali nekako nam većina tih škola privatnih, među kojima je vaša, ali prosto ima ih više desetina, svi nam nude dobre kurseve, dobre nastavnike, dobre predavače, a da negde nismo sigurni da su oni svi baš završili nemački, da jesu prosto kadri da nas uče tom jeziku, naročito norveškom, sa kojim nemamo kontakt, pa i ne možemo da prepoznamo da li oni zaista znaju ili ne. Pa ovako, na što treba obratiti pažnju? Da, ja mislim, pričam sa svojim polaznicima, oni me pitaju pa kako mi to da znamo. Ja kažem, tako. I kao, u čemu je razlika? Kažem, razlika je u tome zato što diplomirani profesor jezika ili bilo koje druge nauke ima metodiku. Znači, metodika nastave... Da li, kako ja kao neko ko nema veze sa tim norveškim da prepoznam to? To vas pitam. Pa znate kako, jednostavno u načinu rada. Znači, profesor koji poznaje metodiku zna kako da se ophodi prema polazniku kome to ne ide baš dobro, kome ide super. Jednostavno da to sve uklopi u jednu grupu, da jednostavno balansira između onih koji imaju nekih nedumica i koji onako baš vladaju jezikom. Da probamo još jednom. Da li ja konkretno imam mogućnost i pravo da pitam jeste vi završili norveški? Kako ja to mogu da proveram? Recimo da dođem kod vas, vi hoćete da me učite španski, tražite određeni novac za to. Ja vas pitam, dokažite mi prosto da vi jeste profesor. Znate kako, to su sve u konverzaciji, znači na početku profesor... Imam pravo na to, tako. Da, zadatak profesora je na uvodnom času da se predstavi, da kaže gde je završio, koje je tako neke poslove druge koje je radio pre ovog posla, tako da jednostavno je, da kažem, obaveza profesora da on svoje zvanje dokaže polaznicima kako bi ih naravno onako... Jer ima škola, bilo je situacija da ljudi prosto nisu bili. Da. Zato treba da vodimo. Da, dosta, eto, ja poznam dosta slučaja kada dođu ko mene kažu jednostavno, pa mi smo išli, nismo bili zadovoljni, i kasnije smo saznali da, eto, ta osoba nije profesor. Jednostavno, kažem, eto, ako imaju nekih nedoumica, jer oni sa tim profesorom provode dva puta nedeljno, znači po sat i po vremena, trebalo bi da pitaju, jednostavno da imaju uvidu to sa kim rade. Tako da, jednostavno... Imaju pravo prosto da se raspitaju za svoj novac, da prosto traže dokaz, to je jasno. Vi imate, to znam, jedan neposredan odnos sa vašim polaznicima. Kako ih privoliti prosto da nastave da uče jezik? Možda neko dođe zato što mu je interesantno, pa bi posle jednog ili dva kursa ona početna prestao. Kako ih privoliti da nastave, da prosto usavrše taj jezik? Pa, u suštini, znate kako, taj drugarski odnos, da kažem, nije baš... Neki profesori to ne preporučuju, neki preporučuju, zavisi od iskustva. Vi idete na ovu varijantu prisnosti? Da, mislim, to nije, da kažem, nešto, eto, mnogo prisni, da kažem, što prisni odnos, ali u suštini, kažem, bitno je da njima budu časovi interesantni, da na časovima mogu da nauče i jezik i neke druge interesantne stvari, da se u grupi razvije jedan, da kažem, kolektiv, da postoji saradnja između profesora i učenika, između učenika, tako da je to, kažem, dosta bitno da postoji jedna zdrava atmosfera, radna atmosfera i da to sve funkcioniše onako kao kad bi, eto, u kafiću popili neko piće i tako dalje, ali da bude prisutno i znanje i učenje i tako dalje. Kako komentarišete ekspanziju tih privatnih škola za učenje stranih jezika? Prosto učimo neke jezike, najčešće nemački, engleski, ruski, sve manje, tokom čitavog našeg školovanja, a opet su nam privatne škole pune. Da. O čemu se tu radi? Pa, znate kako... Neki vaš utisak? Da, pa moj utisak je da u osnovnoj i srednjoj školi, znači, jezici se uče, eto, površno da kažem. Mislim, neću da me ljudi pogrešno shvate, ali kad ima u odeljenju 30, na primjer, učenika, ne može profesor za 45 minuta svakom da posveti pažnju. Dok, na primjer, u privatnim školama, ne znam, grupa od 5 polaznika, 6 polaznika, za sat i po vremena, može svakom da se posveti određena pažnja, da svako pita šta mu nije jasno, da svako onako nauči jezik malo dublje, da kažem, da jednostavno... Jasno, možda je to
tu i ona varijanta, složit ćete se sa mnom, državni posao, privatni posao. Ima i toga malo. Pa ne znam, znate kako, ja nemam iskustva što se tiče državnog posla, ali jednostavno vidim po svojim polaznicima da te jezike koje oni uče u osnovnoj školi, u srednjoj školi, jednostavno su onako površno. Da biste se vi drugačije ponašali da radite u državnoj školi? Pa ne znam. Morala bih da pokušam da bih... Možda bi vas razmazili kroz nekada. Da, da. Verovatno. Šalim se malo. Da kažemo još za kraj, imamo još par minuta. Dakle, kada upisujemo neku privatnu školu, potreba nam je neki jezik zbog posla u inostranstvu ili prosto želimo da ga znamo. Koliko je najbolje da isplaniramo naše vreme ranije za učenje jezika i na šta da obratimo pažnju kada biramo prosto školu? Pa ovako, znači ljudi u startu biraju školu koja je najjeftinija, da kažemo, jer je, eto, takvo je vreme došlo da svima je bitna cena, ali bitno je da se ima u vidu da jezik ne može preko noći da se uči, znači godinu, dve godine, zavisi od toga... I to za neko početno znanje. Upravo, znači zavisi od toga koliki nivo znanja je nama potreban, tako da otprilike, znači godinu, dve, isto zavisi od broja časova, znači da li je to intenzivno ili je onako dva puta nedeljno standardno. Tako da i isto moraju, mislim, treba imati u vidu naš kapacitet, znači kako mi usvajamo jezik, jer svako ima iskustva sa jezicima u osnovi i srednjoj školi, jednostavno da znamo da li nama jezici idu ili ne. A da li je, ja se izvinjam što vas prekidam, da li je predrasuda da do određenog životnog doba nam lakše idu jezici, a da kasnije teže usvajamo to znanje, jer ja znam mnoge starije ljude koji idu na kurseve i kojima dobro ide. To je motivacija u pitanju. Znači, opšte je poznato da deca usvajaju jezik, a da odrasli uče jezik, što su dva, da kažem, različita mentalna procesa. Pa deca jednostavno, da kažem, to je stvar psihologije, deca jednostavno usvajaju jezik kao svoj maternji. Znači, oni do, ne znam, do 12. godine imaju, da kažem, mogućnost da usvoje jezik mahinalno. Znači, ne neki fizički napor, odnosno mentalni napor, sad ću da učim na pamet, da memorišem. Da, to sve spontano ide. Znači, oni uče reči, uče vokabular, jednostavno mahinalno. Nisu ni svesni toga da su naučili. Dok kasnije je potreban jedan mentalni i fizički isto napor, znači proces učenja, da bi se mi, da bi jednostavno naučili i kasnije usvojili taj strani jezik. Ali što se toga tiče, bitna je motivacija. Znači, motivacija je ono što nas najviše... Pa dobro, u ovim godinama nam je neka motivacija, recimo, taj posao u inostranstvu. Da, da. Ali da li meni treba sada više vremena u mojim godinama nego nekom, recimo, koji ima 15 godina? Da, da. Više vremena? Da, više vremena. To je, mislim, to se i na časovima vidi, da jednostavno ljudi i ko radi, ko ima, jednostavno, deca mogu više vremena da posvete tom učenju, a odrasli, jednostavno, posao, drugi neke obaveze, jednostavno, nemaju dovoljno vremena za učenje, ali, kažem, i ta motivacija, ljubav prema jeziku. Savetujete i starijima da uče jezik? Da, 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 da. Imate vi starije ljude da uče španski? Da. I kako im ide, je li kasne? Pa ne, znate kako, jednostavno ta ljubav prema jeziku, ta, ne znam, jednostavno želja za novim jezikom ih drži, održava u tom učenju i odlično im ide. Što se mene tiče, ja sam zadovoljna u potpunosti. Vi ste jedna od koliko profesora? Pa, diplomiranih možda pet. U Nišu, samo pet diplomiranih profesora španskog. Gde ste završili? U Kragujevcu. U Kragujevcu? Da. Koliko profesori u Kragujevcu su bili sa Beogradskog univerziteta uglavnom? Da, jeste. Sa Beogradskog i sa, to je filološko-umetnički fakultet, i sa našeg fakulteta. Tako da u Kragujevcu, na primjer, ima dosta profesora španskog, ali tamo se i uči španski. Znači, mi u Kragujevcu i u drugim gradovima uči se i u osnovnoj i u srednjoj školi. Jel se priča u nekim krugovima, upravo sam to htio da vas pitam, u Nišu, da li ćemo dobiti taj španski? Dekan filozofskog fakulteta je bio ovde na vašem mestu pre par dana, kazao je da neće moći tehničke uslove da ostvare, da dobije akreditaciju ni naredne školske godine. Da li nam je neophodno to?
Pa znate kako, deca, polaznici moji kažu da bi voleli da uče, jer kod mene, kažem, eto, dosta srednjoškolaca i osnovaca dolazi da uči španski, jednostavno nemaju mogućnost da uče to u svojim osnovnim i srednjim školama. Na birovu vas ima. To je interesantno da ima prosto potreba za vašim angažovanjem i da vas ima dovoljno. Da, u suštini... Da vas nema dovoljno. Nema, da. Španski je materin jezik u više od 20 zemalja sveta, tako da ja smatram, mislim, ne zato što sam profesor španskog, ja sam to i prerazmišljala, zbog toga sam i upisala španski jezik, da je potrebno da se uči, jer jednostavno španski je, da kažem, drugi živi jezik. Posle engleskog, koji je to osnovni jezik komunikacije, španski je, da kažem, eto, jezik koji se najviše govori u svetu. U Americi vam je španski drugi strani jezik. Da, znamo to. I ja bih samo volio da zaključim ovu priču prosto jednom nadom da ćemo jezike u nekom narednom periodu učiti zbog toga što želimo da budemo bogatiji, onako intelektualno, a ne zbog toga što želimo da napustimo našu zemlju, jer nemamo ovde uslova da živimo. Upravo, pa zato se kaže, onoliko ste čovek, koliko jezika govorite. Jel' tako? Tako da, u suštini, to je bitno da se što više jezika uči, jer jezik nam otvara nova vrata. Novi jezik nam otvara nova vrata i to ne je jedna. Znači, mnogo mogućnosti drugih i mnogo drugih prilika za napredovanjem. Upravo tako, ali da to ne bude, da osnovni motiv ne bude to da pobegnemo iz Srbije. Da, upravo. Svi bismo to volili da ovde možemo da živimo. Da, upravo. Znači, to, da kažem, taj motiv za boljim životom u inostranstvu nekad i nije dobro za učenje, jer jednostavno, ja moram. Kad neko kaže ja moram, to je sve na silu. Bolje da želite. Da, bolje da kaže ja želim nego ja moram. Tako da to su dve različite stvari i verujte mi suprotne. Tako da se jezik mnogo bolje usvaja, uči kad je u glavi ja želim nego ja moram. Je li ovo prvo gostovanje na televiziji? Da, drugo. Odnosno. Drugo. Odličan ste sagovornik. Nadam se da smo pojasnili gledalcima prosto da oni koji žele da uče konkretno norveški ili koji god jezik da znaju kako da se pripreme, koju školu da odaberu. Hvala puno na gostovanju. Vidjet ćemo se ponovo. Poštovani gledalci, bila je ovo Miljana Petrović, je li tako? Da. Miljana Petrović, profesorica španskog jezika, inače jedna od samo njih četvoro ili petoro diplomiranih u Nišu. To je i podatak koji vas prosto upozorava da ukoliko birate neku privatnu školu, obratite pažnju da li su profesori zaista profesori i da li zaista imaju diplomu i koliko mogu da vas dobro nauče. Vi ostanite uz Nišku televiziju, pričat ćemo i uskoro ponovo o ovim temama. Doviđenja.